time au, in my life. Au. Isto i jasno. Sam polis ovo. Pegla, kraj. Matore, mace su dedo. Ma da. Kralji, ja sam pomijen, mislio na početku da vam Marca budale, ali ja, ona meni stvarno, ono, meni ono smiješno kad ja sam njem pričao, vjeruješ ti? A druže, mene ona ne može da uredi, što god da mi kao. Ne može da buda crkvu, evo. To, totalno mi ono... I da imaju problem da mađe, ja nemam problem i da pogledam. Ja, nema, majka. To je problem, nema, mislim... to je prvo slika Srbije onda, ne moja. Ja ti kažem, nemam ovdje sanjam neki suglasica. Hoće ona i da da kad ima, vjerujem. Zna. Hoće da da. Ne. E, te pijem. Daj. Te koristim. Ne treba soda kad ima ovo. Ove baš pijem. Ima žiža sode. Ne, ranitidin, ovaj šumeći pijem kod kući. Još prvi put mi je, napolju mnogo češće mi je. Ja sam onom realitiju povraću 5-6 puta na jednu. I Miljana? Ona iz drugi razloga. 25 kila slušala. Ko bre? Miljana. Gdje u? Nemoj zajebati. Topli, sad top izgleda. A uđe. Da, da, jest, to su pravi. Ja sam s njenim Čaletom dobar, njen Čalet mene motivi. Ona je baš volim dobar. Mam. Ja su, a Čale ovo... Ne, znači ja smo smrzeni. Ona hoće mango, ah. Jako mi je teško, da, tako sam depresiv, tako mi nije... To može treba da leži. Da, ne mogu ni da ležim. I čaja. Kako, čaj će mi pomoći, ne lupa taj. Ne, ne gledam se u taj čiji. A ti moram za nešto blete. Pa nemam, ja sad nisam imao ovdje ni jednom napad. Pustam depresa, pustam jako loše nešto sanjao. Baš mi je, ono, dan šugav. Ne idem tamo. Treba mi razgovor sa psihijatrom ili tako nešto. Znači? Isto su normalne stvari. Čovjek bude lakši. Ne, imaš protiv ljudi još. A ne to. Nema veze s vama, druže. Nego s mojim nekim stvarima. Nema veze s realitijom moje depresije. Ja nikad nisam imao poriv dobio. Ti je normalno. Pa normalni ljudi idu kod psihijatra na zapadu. Duže normalni idu ljudi kod psihijatra. Sad bi na slavu dolao. Drži pod kontrolom. E, moja dušice. Dobar dan. Dobar dan, ja pun džak imam, nikako da se napravim. Znaš šta ja radim? Ja. Sad ću vam reći. Ja sam, vidi. Zaključaš se, staviš sve staviš sve ne smije ja da ležim, brate, zbog ubrega. Potuš pa znam, i pustiš, žaba, ideš ujedno si kupaš i peraš. Se da je vrelo, vjerujem. I slušaj, ovo, najbolje je, kad god se tuširaš, opereš što smo živi juče, ne daš da se skupi. Ja gaće perem kad god se tuširam. Menjam gaće na 2-3 dana, ko da nešto radi, ko da znam. Ima sigurno preko 30 kg. A ja nemam, ja sam moje sve... Dara, pa nemam uopšte više. Nemam nijedno više. Imam jedne one velike. E, ali znaš te meni, u redu prljave, ja ne znam gde su nestale moje čarate. Meni su nestale dosta. Gde su? Samo me zanima gde je to. A gde su te čarate? Ja sam se sve nadao kad Juroš otišao da će to izvaditi od nekako. Meni nestalo 5-6 gaća i jedno 10-15 pari čarata. Ja sam, meni fali isto 10 gaća i fali mi isto 5-6 pari čarata.
Doduše, jedne sam dao Žiži. Ja ne znam, neka nađe neki gaći kod mene, ne znam čije su. Najčešće kad sam stigle Miroslavu, kad si uzo jedan, ima mnogo, treba vidjeti. Pa šta će biti? Imao je 15, 20, 20 gaća je dobio. Miroslav? Da. Ko je to verovačenost? Pa taj njegov fan iz Nemačke. A to mu dječko? Ne lupa. U kome je to? Po fanu.